不爱。I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z, sada brojimo ovo je 90. epizoda Rakan in the Jungle, spreman sam da grmim i da kidam, a nadam se da ste spremni i vi ljudi, s obzirom da Rakan će biti pravi izazov odigrati u džungli, 90. epizoda, već smo stigli do 90. epizoda, ja ne znam šta da vam kažem, nekako, kada sam ono razmišljao, brate, 90. epizoda, koliko je to meni ono u glavi bilo daleko, a koliko smo, eto, već, zahvaljujući Crazy Oktobru, tu, tako da, evo ga, prošli game, i naravno, Runi Master za ovaj game igramo Electrocute, full AP, Rakan, ima da one shotamo ljude na keca, igramo novi skin, gledajte kako izgleda, gledajte koliko je brutalan skin, brate, tako da startovat ću bot side, i lagano, spreman sam da pokidam, let's fucking go, ljudi, igramo Rakan u džungli, startovat ćemo Q, s obzirom ću moći da se healujemo od kampu, sorry, ne healujemo od kampu, fuck, to sam zaboravio. Biće ovo zanimljiv game. Kad dobijemo 6. level, bit će nam lako. S obzirom na ono, imamo Electro, imat ćemo neki AP build, imat ćemo dosta damage-a. Tako da se ja ne brinem da ćemo mi biti onako full use-a. Sve vrlo čak što više da ćemo moći da iznesemo ovaj game sa Rakanom bez problema. Dajemo 4 na istu, najteži ilo na svetu, ljudi. Ne postoji teži ilo. Znači, ovo je najteži ilo na svetu, pazite što vam kažem. Valjda ćemo uspjeti da sve očistimo, možda će biti težak prvi clear, možda će biti i drugi clear težak. Sada da se healujem od raid kampova bi bilo super, ali znam da se healujem od zmajeva, ja od raid kampova, od epic miniona, to bi bilo cool, ali izgleda da ne funkcioniše. Dobro, samo clear, samo clear. Mislim da sam trebao startati mačetu, s obzirom da samo, možda i ne, sad ćemo da imamo. Ako uspijem ovo da uradim bez problema, onda ne, ako ne uspijem, onda da. Ali mislim da će biti ovo baš zajebano, nemojte da se restartujete. Restartujete se, restartujete. Udaram svakog po jednom da bi non stop aktivirao efekat. Ovo boli. Ne znam da možemo da uradimo red buff. Ajde, smajtovat ću odmah. Pa ćemo da probamo sa dva smajta da guranimo. Borba. Suportevi su manje više uvijek najtežiji za jungle s obzirom da ne radi nikakvu štetu. Jer Rakan je baš suport. Tako da mnogo je teško čistiti jungle. Ovo dva smajta pomaže. Pomaže! Dobro, ajmo da imamo da li je... Ako hekarim ovde, ja sam ga najebao. Jeste ovde. Kaj oni idu na njega, daj bro ga. Kameni! Run to me, bro! Kako sam ga spasao, brate, retard umjesto da trči u mene da ga spasem, on sedi i čeka da umre. Kao... Ne jeste. Prvom gankujem botanin. Rakan je jedan od heroja s kojima, ja mislim, ne možemo očistimo baš. Evo, trebamo da gankujemo iznova i da je to ono vidim kod išao. Znam da on nema flash. Zaleti se. Čuvam double. Imam smite da ga slowujem, on ima E. Nice, double kill. Sve ovo Miss Fortune nosi. Rešavanje. Double kill za double aimovu Miss Fortune, bre. Koliko sam retardiran. Opa, Electrocute Basic, krešovaj bre, majmune bre. Dođi na te gankove, lude. Idemo na AP build, idemo full AP. Opa, hook, a ja nemam ništa, ali nema veze. I ti badaš, ma, krešovaj bre. Idemo ult. Okej, sad ću, bez briga. Wow, koliko se healuje od Conquerora. Ne mogu da verujem, brate, da smo ovako izgubili 2-2. Ali hekarim healing od Conquerora i damage kada krenem da se napada. Baš unlucky. Recite ljudi zapravo, koja je to tuga? Ja dobijam gameplay sa Nami. Sad ću da dobijem sa Rakanom, a izgubim game, brate, na Kiani i na hekarimu smo recimo na istu izgubili. Koja je tugica, brate? Dižem ja to lagano. Unstoppable.
lagano. Čekaj, opet ista priča. Opet će da prežive na Dina Kjaleti i ja i ljudi. Ja ne mogu da verujem koliko njih Kenja! Koliko Kenja ovog Fiza, brate, i prvi i drugi put ovako preživljava. Zato što ima Dangerous Game. Nema Dangerous Game. Ja ne mogu da verujem koliko ga Kenja. Hekerim je u slovu, ajde Oriana, nice. A, vrt na kraju, ali brate, koliko je teško zapravo. Zašto, a zašto ga ne izvučete napolje, molim vas ljudi, molim vas ga izvucite napolje. Vidio, on ne umjera tamo. Samo su trebali da izvuku. Pull it out, not hard, jebote. Samo da smo ga izvukli i dobili bi free. Em što smo ih sve pobili, em što bi dobili drugog Infernala, brate. Dobro, nemaju Kaisu, brate, ne bi smeli da prizvao. A oni će se bi izvao. Mi ćemo da izgubimo 5 na 4 fight. Mi ćemo legit da izgubimo 5 na 4 fight i to da ćemo svi da padnemo bez ništa uradimo. Ne vredi, brate, Orianna sedi ovdje, Miss Fortune sedi ovdje. Ista prita, Miss Fortune opitu, Orianna sedi na ovdje. Pozicioniranje mojih saigrača, brate, ja nastavim. Znate da na Challengeru, na Vestu imam 75% win rate, ja sam na hekarima izgubio tipa u goli trojici. A to je problem samo zašto ja nisam dobio kill-e. Da sam ja dobio kill-e, brate, ja bi legit mogo da shotam recimo Kaisu ili tako nekog i mogo bi da nosim njim. Orianna 0 damage, moram da vidim koliko je Orianna radio damage posle ovog game. Ako je Orianna radio 10.000 damage, jebeš mi mat. Skočio je samo, molim. Neće ovo, on ima 30. Ne znam, moj tim je najuprašeniji tim na svetu zapravo. Mi smo, sad sam skonto zašto smo mi gubili sve one fightove. Mi smo toliko nafidovani bili, a igramo kao da je tim skor bio 15-0 za njih. Kao da je svako njih bio nafidovan. Izgubili smo 5 na 4 fight, tako što su se svi usrali, brate, kao... Ja ne znam, nemam reći, majke. Hekarim neće nikad umrati, brate, u ovom game. Još ima Yumi na sebi, brate, pa. Otavi on. Yumi hekarim. Kako god da odigramo fight, brate, nikada neće umrati ovaj hekarim. Gdje nema kada da gubi. Ijo, vidi koliko mi njih dugo udaramo. Sve živo sam bacio i sve sam pogodio i nije umro hekar. Aaaa, Diamond Pepper na izdu.
Al, brate, koje tuge od gejma, ja ne znam, majke mi, da li sam ja toliko unlucky da ja dobijem ovakav tim, majke mi. Dođe Fizz i baci Lonshot. Ne, ja ne mogu da vrlo, ja ću legit imati isti damage kao Rihanna mid. Koja pridom je kao dobijala game, znate, još Reino je protiv Fizza koga povukuje na Reino. Znači ako budem imao isti damage, a igram Rakana, pazite, Rakana koji je support, koji ne radi damage, ne bi trebalo da ima damage, ako budem isti damage imao kao on, brate, ja ne znam, majke mi ću da popizmu. Hvala sam biti na samku. Rešavaj bre, double kill za double ima, brate moj. Ali i dalje, brate, ja ne mogu da verujem da mi gubimo ovaj game. Znači, da je toliko moj tim loše, brate, da mi gubimo ovaj game. Ovo je takva tuga, da ja ne mogu vama da opišem koji ja osjećam. I što je najgore, da sam ja dobio killove, ove sve koje sam dao ovoj Miss Fortune, brate, ja bi iz noge molim Infinity Edge. Ja ne znam, brate, majke mi, ovo je tako tužno. Ovo je tako tužno! Ovo je tako tužno da ceo game, ona ne zna da ubije jednog lika. Ovo, ja ne znam, majke mi, ljudi. I ovo Rihanna je, brate, Diamond 4, na koju foru? A ona ne kabre, vidite kabre, ja sam mnogo ljudi. Znači, znate da se koliko se, evo, ko je gledao streamove u zadnje vreme, videli se da se ne tiltujem, realno, ono. Gubim, igram, okej, brate. Ali kako, ljudi, kako? On može da bude toliko boosted i pritom da misli, brate, ne. A Jace je isto doktor, da smo imali pravog džaga, bilo bi isto sranje jer ste isti retari. Samo bi bila razlika, ono možda bi ja iznao ovu partiju, zašto bi igrao nešto što ima damage. Što, a što mi uzimamo svaki fight? Što, ja sam bio poprilično safe, mogao sam da odem. U, on umira od kule. Vidio. Gdje ono še je Q? Ovo je ono še je Q dabove. Ja ne znam, on je na zonju, ne može da pogodi, brate, magiju. Na GA ne mogu da pogode magiju. Gdje ono šetra napred, ono sam na basic attacku. Ja ne znam, majke. Evo, pišite u komentarima, ljudi, dabove i boosted. Isto, pišite. Tim je mnogo loš, tim je mnogo, mnogo loš. Inače, nisam ni vidio da sam u mraku sve vreme, eto, ova tuga. Pa je mrak dok sam snimao epizodu, brate, vidite, ne vidim se uopšte. Ne, mnogo me boli ova epizoda, mnogo me boli. Moram da vidimo damage dan, ljudi. Moram da vidim damage dan i da se, da suzu pustim, majke mi, i Miss Fortune nije radila damage, najgore. Ona je na lini kvazi radila damage, sada ću dađu na tamo na solo kitaru. Da vidimo, stay strong, sada pokaže majica, ljudi, palite like za brata, dok se ovo pojavi, ovu tugu od gejma. Tako, nećemo namo nikome igrati ovo projekt, u stvari trash možemo, trash je lepo igrao, ajde da vidim. Ja sam sa Rakanom, ljudi. Rakan. Rakan support. Jungle Rakan koji nije farmovo. Jungle Rakan koji je bio 7. level kada je protivnik bio 10. Sam uradio 5000 više damage od Miss Fortune. I od Orianne. Dva heroja, ljudi. Koje rade zilion štete. Miss Fortune je heroj za team fightove koja radi milion štete. Ja sam uradio 5000 damage-a više od ovog lika i od ovog lika. Evo jebeš mi mater, ljudi, ako je Diamond 4... Neće. Završavamo epizodu, sljedeći game dobijemo, imamo Ramusa i Rek'Sai-a. Prolazimo Diamond 4-ku i neće se ovo dešavati. Molim vas. Solo Q, Bogovi i Riot Games.
vi opalite like. Nadam se da vam se svidio ovaj epizod, iako je brat izgovorio na maks. Tirite im svi u komentarima, tako da to je bilo to za ovu epizodu. Jungle A2Z, ljudi, 90. sljedeće, 91. Da znate, sutra uveče palim za, to jest u sredu ujutru, tehnički palim za Egipat. Tako da bacamo jedan ozbiljan stream utorak večer, jedno 5-6 sati pre nego što odem direkt da ispratite brata na aerodrom. Tako da, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Mi se gledamo u sljedećoj. Peace. Let's get it! I'm a heavyweight.